u novoj epizodi. Rekla mi je da ako želim nasledstvo, da moram da raskinem sa tobom. Šta se desilo? Pozdelo vam. Javana, posla, gdje su oni? Tema je Una. Una. Komila si se na Unu, pa da vidim kako to možemo da rešim. Halo, halo doktor, dobroveče. Kako ćeš ti biti ako Andrija sazna da se dolazi? Ja koliko znam, to do sada nije bio problem. Sad ti je bezobraz. Bolje da misliš na svoj posao. Tako će. Šta si zabrali? Ovo je kazna za sam. Igra sudbine. Letnje intrige. Večeras u 20. Na prvoj.